Meteorolozi najavljuju zahlađenje od ovog vikenda. Pravo je vreme da počnemo sa pripremama za zimu. Kažu da čizma glavu čuva, ali još bolje ako je na nozi pritom vunena čarapa. Na Valjevskoj pijaci svakoga petka velika je ponuda vunenih čarapa od prave domaće vune. To neko voli me. Kupio sam kod tebe jedne šarene prošli put. Super su bili to ovako. U čemu nosiš? A šarene, ponosim kako zime. U čemu? Ako nosiš u gumanim činima. Pa u gumanim činima. Slušaj, ako nosiš u gumanim činima. Te su ovo. Slušaj, ovo ti je nepodeljivo. Da, pa vidim. Znaš, ovo uzmi... Ovo uzmi zima, kad bude minus 15. Ovo uzmi slobodno. Ovo uzmi slobodno. U gumanim čizmama, ovo je debelo. Meni je sve jedna, ali ovo će da podere ove, ove dvoje. Znaš što kupuješ prosto? Sećaš se. Znam. Jesam, ovakav. Primaju ove pamučne, ovo je od vune. Imam torbu, imam potopne, domaće sapune, poluvere. Saponi koliko? Koje? Saponi. A, ovi su 60, ovo je 100, ovi 80. Imam ove od konoplje stvari. A čega je ovo? 60 dinara. Čega se pravi? Od čega pravite ove sapune? A, od sode i masti. I zašto su dobri ti sapuni? Za fleke. Za fleke, za čarape, za sve živo. Tako su još naše baki skidale fleke. Da. A recite mi ove popkice što kažete, koliko treba vremena da se uradi jedna ovakva? Pa zavisi kako ko radi. Neko radi brže, neko... Ja sam juče ove dvoje uradila. Kupuju ili ljudi, interesuju li se slabo stvari? Slabo se, kupuje Valjevo i najmrtviji grad. 400 dinara nema nigde čarapa, jedino Valjevo. Su ljudi jer kupuju? Kupuju. Koliko je cena? 1100 je bela i siva, a 1200 je crna. Zato što je bojena, pretpostavljam. Jesu. Čemper ispan 3000, kruzici 2, čarape velike 1000, ovo je 400. Ko više kupuje, stari ili mladi? I stari i mladi. I za djecu se dostavljaju. Kako rekneš cenu, oni se bune, a vam treba iz 500 kupiti pređu. Čeri moja to ide skupo, ali za njima mnogo 400 dinara, mnogo. Ja nemam račun jeftinije da radim. Nemam račun. Koliko vam košta vuna? Sreća, jel? 1000 dinara košta kilo pređe. Nemoš petore čarape. Petore čarape, znači 200 dinara danas pletu. Koliko vam vremena treba da isplatite jedne čarape? Možem da spletem za dan, ali da... Nema nikakva posla. Da nikakva druga posla nemam. Za dan mogu da spletem par za dan i spletem ovo, pa eto. Ali jako im je skupo, ipak kupuje ljudi. Svejedno je to. Oni se bune kad im rekne 400 dinara. Vidiš ti kakve su ovo čarape. Ali njima je to skupo. A zašto su dobre te čarape? Kome preporučujete da nosite čarape? Na ilaze te kupi ove čiče sa sela koji im nema kod isplete. Ja, za reumu, za sve to. Čut, mlade ne znaju da pletu i neću. I koja zna neće. A babe još poneka plete, to je za kratko vreme još. Babe kad majkaju nema više pletenja. Koliko je vama godina? 85. I još uvek pletete? I pletem uvek. Pa evo kažem, sine, prodajem ja čarape. 450 dinara su veće, a 400 malo manje. Tako radimo o tome, da radimo neki dinar, penzije su male, nikake. Od čega se prave te čarape? Od koje vune? Od vune, sine, obične seljačke vune. Od ovčija vuna, prava, domaća. To su pre žene tkale, čilime, gubere, što šta. To ti je prava vuna, sine, vič kakve su, pogledaj. Debele ne zna se koje su bolje, debele su, tople su. Za reumu jake, dobre, to najbolje nose ljudi, žene. Spavaju u njima i tako, sine. Borimo se mi, starije žene, a mlade neću ovo da rade. Ja sam sine 80 godina, ali pletem još. Pletem i predem. I prodajem da zaradim dinar. Šta pletete to? A pletem čarape dugačke. Za ribara. Jel se kupuju takve čarape u Valjevu? Kupuju. Ko kupuje uglavnom?
Pa ko peca ribu koji ide na Drinu. A ove ovako klasične? I klasične kupuju, kupuju se i klasične. Koliko vam treba vremena da isplatite jedna ta čarapa? Ove dugačke, pa treba 10 dana. I koja je cena? Oko 2-2.500. A ove klasične? 400. I zašto vi mislite da je dobro da se koriste ovakve čarape? Zašto ne treba? Za reumu dobro su. Iako pletenje kao zanat polako zamire, ove žene koje su već duboko zagazile u 9. deceniju života, kao neki čuvari tradicije, još uvek svakodnevno naprave svojim veštim rukama par čarapa i spletu neki deo presluka ili džempera. Kako kažu, retko ko ceni njihov rad, većina smatra da je cena koju odrede za par čarapa previsoka. Ima i onih koji su izradu popkice i vojnih čarapa podigli na viši nivo i raznim modelima lako privuku mušterije. Raznobojne ili bele, vunene čarape još uvek žive u domaćinstvima u Valjevskom kraju.